Savez za sport i omladinu je pomogao kako sportska Srpske napredne stranke, kako sportska udruženja, tako i mesne zajednice. U organizaciji turnira u malom fudbalu učestvovali smo u svemu, sređivanju sportskih terena u celoj opštini. Pomogli smo u Kukujevcima mreže za golove i table za koševe. U Moroviću smo pomogli oko sređivanja terena na plaži, gde smo donirali lopte i mreže za odbojku na pesku. U Sotu smo imali turnir organizovan u kojem smo takođe pomogli u mrežama za golove, loptama. Obezbedili smo trenerke za komplet školu, fudbalsku školicu fudbala u Radničkom, gde su sva deca dobili trenerke. U Jameni smo isto takođe nedavno donirali table i koševe za igralište njihovo školsko tamo. Biciklistima smo, koji nižu najbolje možda rezultate pored Kajakaša u našoj opštini, pomogli kupovinom sportske opreme.